eksplodira. Kako smo lepi, čao, čao. Pa ne znam da li hoće. Pa dobro sa fali. Meni ne smeta. Ni nama ne smeta. Dođe da pipne stomak, muž to da... Rajko, znaš da ne volimo te tvoje veštačke? Ja volim ove moje jer mi to treba. Možda samo vi ostane, ćemo na zid, ljudi. Hoće na zid, čekaj, ajde na zid. Tamo, jel? Pa da ima svetlo bilo šta. Ajde tamo... Ajmo tamo, da. Lepše je. Šta je bilo? Još 4 nedelje. Idete 5-6 minuta svi ukupno jer moramo da nameštamo kadrove jer je nosu 10 jave. Dobro. Lunči to. Ode, ja? Može. Može profil Malo ovako. To, bravo, Luna. Eto sad da skadim. Oko? Hoće još jednom muž. A? Ajde još jednom s mužem, Pa ne. Ajde s mužem, Snima me muž, zato. Ćemo odmah izjavu, da? Još jednom s mužem. Može izjava sad? Hvala. Ko je ovo? Stanđa, Ruma, brate. Možda će posle, ne znam. Pa neće. Hoćeš? Ajde, pitaj ga pa ću ja da... Stani. Zašto je sastavni deo rekvizita i treba da stoji tu? Nema. Trebamo stolicu.